Ljudi moji, konačno je FIFA 21 vani i ja jednostavno moram ovo snimiti čim prije. Neće biti nikakav intro, ništa, lajkajte, šerajte, sabajte se, nebitno. To je šalim se, bitno je, sabajte se ako želite još FIFA gledati. Ako želite kupiti igre po najboljoj mogućoj cijeni, posjetite G2A, stranica koja prodaje game kijeve za doslovno sve nove i stare naslove igara. Link vam je dole u opisu. G2A. Imamo Voltu koju ovaj put neću igrat zato što mi onda jednostavno ne želim igrat sad Voltu, želim vidjeti kakav je Ultimate Team, tako da ulazimo u Ultimate Team da odigramo tekmu i da vidimo, ljudi moji, kakva je nova FIFA. Inače, ovo tu gore što vidite 0-0-1, da se izgubi jednu tekmu, ušao sam, htio sam vidjeti kakva je i jednostavno me disconnectilo, tako sam rekao, ajde idem odmah snimit, pa šta ću. Bravo, sad se izvlačim na Division Rivals i... Play Rivals, sad ćemo vidjeti ovo. Uglavnom, ovo je ekipa koju sam uspio sklepat, niš spec, ali nije niti loša. Imam Mbappea, doduše jest da može igrati još 4 tekme, Pogbu i ovog Aleksandra Arnolda koji isto tako mogu igrati par tekmi. Ne pitajte me zašto je Piqué na left backu, tak je ispalo, znači. To je to, da ne nudimo previše, idemo prvu tekmu da vidimo da li ću izgubiti, da li ću pobijediti sad za ozbiljno. I iskreno ne znam da li bi uopće skipo ili bi vam ostavio čitavu tekmu da bude do kraja. Da vidimo što ova ima, ova je još lošiji od mene. Borussia, Ruskov, chemistry, ko vodovod u Africi, znači nema linkova nikakvih, to je s jedne strane dobro. Mogu se ja i muziku ugasiti. Ne znam zašto su mi ovako bljede boje. Ovako kad igram ono in-game, ali ne znam, možda je to do stadiona, ko će ga znat, pošto uvijek smo igrali na mom i onu prvu tekmu i ovu. Ajde, dobro, imaš ju, Wilsone, majstore, tako. To, pletimo. Pa, stari moj, ja nisam htio njemu nikak dodat, ali baš ono nikako. Ajde, ma izguraj se, klasik FIFA. Ne znam kak je uspio uopće doći u poziciju da šutira, ali ajde. Kakvo spašavanje, buraz moj, ali opet sam ga predao, jako lijepo. To. Ajmo Lemar, ti si mašina, brzi si. Ej, jebi ga. Doslovno ono, razmislit ću da li da vam ostavim ono čitav gameplay, ili ću vam ono isjeckat malo. Ne, to, stari moj, pa kakve su ovo lopte, ja se moram ufurat ono malo žešće u ovo. Krade Mbappe. Ostavljeno za Mbappe, ali kako ostavljeno, ko neprijatelju. Ops. Šta mi je napravio? Šta radi ovaj lik? Ko je ovaj igrač? Evo gol. Ne, dobro je. Dobro je da ga nisam pofafnuo. To mali. Ide ti Mbappe. Lobina. Ne ovaj put. A u voj FIFA 20 si doslovno treba malo napuniti. To je išao lob ko iz topa. Plus. Molim. Ne, definitivno se ono osjeti neka razlika u gameplayu jer ovo bi u FIFA 20 završilo u gore u raljama, doslovno ono u 90. Da, kako se okrenuo Fredinho, ali sam uspio izgubiti opet loptu. Op. Tako. Vidim ga, ajde. Molim. Ovo je za žuti. Daj mu žuti. Kriminalno. Ne znam, ja nekako dojam ko da je lakše uzeti loptu u ovoj FIFA nego u onoj pro... Pa što svi dogovori, dečki, ko će prvi uzeti loptu. Ops. Ops. Ups! Pogbinjo! Ho ho! To je to, ljudi moji!
Kako sam ga prošao, vidi, ne mogu se ni gol vidjeti. Bez veze. Pokazat ću vam na, igram na onom nakon kontroleru i nije dobro. Vjerujte mi, nije dobro. Samo mi se nije onaj... Za playku mi se nije dalo, odnosno nije, mi se nije dalo, nego nisam imao vremena. Ajde! Tako je mali! Možda nisam trebao ovo napraviti. Možda nisam trebao ovo napraviti. Ne možda, sigurno nisam trebao to napraviti. Ide centar, centar, centar i aj, ideš. Ovo je bio klasičan potez očajnika. Tu. Al ne njemu, prijatelju. Zašto njemu? Mbappe te tu čeka, gledate. I samo čeka da mu pikneš lopticu i da on uključi te motore i taj pace koji je abnormalno velik. I sad sam dobio gol. Uf. A imam osjećaj kao da sam... Andrea, koja sam duplo bolji od lika. Ali bez jebancije. Vidio. To. Ajoj. Daj, odite na loptu. Dobro, ovo bi sam već vidio da će svirat. Kako me lik izvozo, stari moj. Fuck it, bro. Nije dobro, ljudi. Belotti mi je zabio golčinu. Kak sam ispo, ne mogu vjerovati. Dobro je, brate mili, dobro je. Ne mogu ja na ovaj joystick igrat. Ne mogu ja na joystick tu... Ajde! Tu mali, ide! Ovo je offset. Ajde sad! Sad ideš! Ajde! Tako je! 2-2! Ko je zabio gol? Neću ja ništa mijenjati. Rage quito je lik. Da li si realan da je lik rage quito? Ljudi, iz nekog pojma, nemam kojeg razloga, izbacilo me van. Morao sam izaći van, sad da li mi je prihvatilo to što je on disconnecto se i izašao van. Vidjet ćemo da li je to prihvaćeno kao pobjeda ili ne. Uglavnom, morao sam izaći i opet ući u igru da bi sve radilo kak spada. I da, evo, to sam napravio, tako da sad ćemo vidjeti da li sam dobio pobjedu ili nisam. Ali, pošto sam uspio već sad izaći van, pokazat ću vam još neke stvari, čisto da vidite šta sve ima u toj novoj FIFA. Nije se niti računala. Divno je, divno, definitivno je počela ova FIFA, pobjedim, nije mi se računala pobjeda. Uglavnom, nebitno. Uglavnom, imate Volt, imate Clash & Kickoff, Ultimate Team, karijeru, recite ako želite da igramo karijeru, s kojim klubom, sve mi pišite dole u komentare pa ćemo napraviti neku karijeru. Skill Games, tu je online, imate Pro Clubs, Online Friendlies, uglavnom sve isto, promijenjena pozadina i sve, ali ja mislim u principu je sve isto. Ono što me zanima još je, želim vidjeti kako igra izgleda kad je kickoff, kad stavimo neki drugi stadion, da li je tako blijedo. Doslovno kod da im fali malo boja online modu, to ćemo sad vidjeti, uzet ću, ne znam, Real i Barcelona ili ko će mi prvi izaći. Evo, klasik match. Benzema ima više od Hazara. GG, buraz. GG. Ne vezi. Da, nije. Malo glupo izgleda, ono, bljedo je i sve, tak da, šta ja znam. Nije po mom šmeku, ali definitivno nije sad ono neki razlog da ne bi igrao igru zbog trave i to. Vidio Zara šta radi. Vidi... Di mi je benzinac? Tako je. Casemiro, pljuska! Slaba pljuska. Uglavnom, sve o svemu ono, sviđa mi se, vidi, čak su stavili ljude, trebali su staviti onaj... Zbog korone, kao da možete birati, hoćete da vam budu ljudi na stadionu ili da ne bude, ili da bude ograničen broj i to bi bilo
Ne mogu reći da bi to bilo fora, ali bilo bi realistično, da. U svaku ovaj ruku. Evo sad ću dobiti gol bez veze. Neću. Tako da eto ljudi moji, to vam je nova FIFA. Još ću sad probati zabiti jedan gol sa benzincem. Ide. Idi Azar. Modrić, hoćeš da, Modrić će sigurno primiti tu loptu. Uff. Ajde, ajde, ma moram, moram bar probati. Doći. Do gola. Benzinac. Benzinac. Casemiro. Ja. Eto ga ekipa, to vam je to. Tu ćemo raditi neke SBC-eve, neke zebanci, ovo ono. Ja neću biti dugo u igri, da mi ne ide to vrijeme, imam 10 sati, sad nešto manje. Sve ću raditi preko web appa. Tako da to je to, mi se vidimo u sljedećem videu. Razvalite like i subscribe se na kanal.